Moralne dileme nepotizma, mita, korupcije i raznih kombinacija u životu koje ćeš susretati obrađuje naslov Dođeš mi. Poslušajte Čika Džonija. Nisi dobar drugar, nisi dobar đak, al si dobar s nekim ko je bogat, važan, jak. I kad ne ide, kad ne može, ti ćeš uspeti, jer dođeš mu i dođe ti. I od pravila za tebe će samo važiti ono dođem ti i dođeš mi. Važno je da mnogima budeš ortak ili rod. Jednog dana moći će da ti završe šta god. Da ne čekaš, da ne platiš kao drugi svi, jer dođeš im i dođu ti. I od pravila za tebe će samo važiti ono dođem ti i dođeš mi. Čini ti se možda da nije u redu, veruj u životu svako ima cenu. Da završiš posao, da obrneš keš, gledaj da li možeš, a ne da li smeš. Sve što vredi ti ne deli nikad s bilo kim. I kad nekom učiniš, odmah pravi deal sa njim. Da dobiješ, da ostvariš sve pogodnosti, jer dođeš mu i dođe ti. A kad desi se da dođeš mu, al ti ne dođe, znaj da nekom dođe pre. Kad nema reda, tako je.